Где? Ja, ja. Hej, odnesi ovo, ovo je pakno. Neću. Ono, molite, neću. Neću, neću, budi to. Hej. Pitaj ga. Neću. A? Bebice, koliko imaš para, jesi dobio? Imam što? Jesi dobio pare? Imamo, bre. Ne. Nisi dobio? Imamo, ne treba. Ne, od 500. Neka, hvala. Svima sam dao pare. Kakvi, bre. Čuješ? Jesi ti lud? Idi, daj mu, hoćeš. Neće, ne. A ponuđen ko počašćen, što kaže sveća. Jel ti htio da bi... A jesam, pa kaj boli me kurac, brate, nisam ja čovjek. Ja ću njemu napolju, vi će neke stvari ćemo popričat sam. Nek se snimi da je, ovaj... Samo nek napiš... Gdje ćeš to? Snimi za Instagram, nek sam ovaj... Sebe snimi i nek kaže, izvinjam se što sam najveća P u istoriji zadruge. S obzirom da sam Zolu vrijeđao mrtve, da sam pominjao majku i tako dalje. Pozdrav za moju mamu Bosu. Nadam se da si ponosna na ovaj klip koji šarmira ljude, vjeruj mi malo. Ovo ti je... Evo, sam da ostavim u štek. Što? Pa normalno da ćemo podijeliti, pa šta ti je? Pa mi smo ljudi, mi smo porodica koja treba biti. Ako nećeš dati, neće se ni vratiti, Marija. Da si dao po 200 dinara svakom. Vjeruj me, bolje ispoštovati svako gospodski bit. Imamo, evo pogledaj koliko imamo mi para. Znaš koliko imamo? Koliko? Imamo ovdje 10.000, imam ja kod sebe 2.000. Imam u dugovima 5-6.000. I kod Miljane? I kod Miljane 4-5.000. 4. Razumiješ? Da. Šta ti je? Koliko ti god treba para, uzmi. Ne treba. Izgotiv se večeras, ajde, šta ti? Jedan je život, ba, ljudi, uživajte. Šta vam je jebote? Dište punim plućima. Malo pokažite šmeka za neke stvari. A neće, ako nećeš dati, neće ti Bog ni vrat. Zato naš veliki šef Grose, gospodin, čovjek daje svima i kojima treba i kojima ne treba. Evo istina sviju.